Sad naravno pričamo o najboljem gradu na svetu, o Beogradu. Grad koji ima dve reke, nešto više mostova, nešto više kultnih mesta i mnogo dobrih priča. E sad, jedna posebna dobra priča dolazi 1. februara i to u Akademiju 28. Priča se po gradu. Nova odlična predstava u kojoj glume 4 sjajne žene. Olga Odanović, Dubravka Mijatović, glumi takođe i Sena Đorović, ali i Anja Mandić koja je naša sagovornica. Pa Anja, kako ste? Evo, dobro krenula na probu. Dobro, sa probama za predstavu Priča se po gradu ste završili, je li tako? Pa da, i to smo završile, to je sad uživanje, samo igranje. Aha, dobro. E sad, Priča se po gradu. Ima li to ikakve veze sa serijom Seksi grad, s obzirom na to da, eto, 4 žene su u predstavi glavni likovi, to duše jedini likovi? Ne, nema nikakve veze sa tom serijom, mada kao i čim je 4 žene, ljudi odmah pomisle da su 4 prijateljice. Ali Olga Odanović igra moju mamu. Tako da nisu samo prijateljski odnosi u pitanju, nego smo čačkali malo i u odnosu majka-ćerka i o tome kako prijateljstva mogu da budu izložene iskušenjima i kako žene u stvari pokušavaju da izađu iz tih iskušenja, da kažem, neoštećene, da napreduju svojim odnosima i da zadrže sebe. Dobro, nisam primetio nešto novo komedija u poslednje vreme, uglavnom su drame na repertoarima pozorišta i drama je sve više i više, a komedija čini mi se sve manje i manje, Anja. Pa u profesionalnim pozorištima nema puno komedija, mislim, zato što nekako, znate, pokušavaju ljudi na svakav način da skrenu angažovanim teatrom pažnju na ono što se zapravo nama dešava. Dobro, otkud onda sa vama ovakva priča? Baš zato da smo htjeli komediju i nešto urnebesno, da se maknemo iz toga što nam se nudi u matičnim kućama, napravimo nešto naše što nije neka banalna komedija, što nije neko samo lako štivo, kako da kažem, nego da se stvarno zapitamo šta nas čini na svakodnevnicu, a čemu mi možemo da se nasmejemo, pa i da se nasmejemo sami sebi kako neke stvari nosimo. Normalno. Anja, dajte ovako neki savjet za početak radnog vremena, dajte ovako neki savjet za sve ljude koji sad slušaju Radio 3. Kako mi da se izborimo protiv tih tračeva koji možda mogu da kruže o nama? Kako mi da nekako stanemo i da kažemo to nas apsolutno ne zanima? Ne zanima nas šta se priča po gradu. Ja te stvari, ako i čujem, ja ih pustim da prođu kroz mene. Meni je to potpuno nevažno za svakodnević. Nemam taj odnos prema tome kao da je to neka senzacija. Mislim da ljudi tako svašta lansiraju. Sad je to prosto najnormalnije da na novinama piše ekskluzivno pa da se svi uhvate, a ono bude neka najbanalnija stvar na svijetu. Ja se od tih jednostavnih, kako da kažem, stvari koje ne traže mnogo uključivanje mozga sklanjam. Dobro, lepo. Eto savjet od Anje Mandić. I Anja, za kraj, šta vi želite da se priča po gradu o predstavi Priča se po gradu? Pa da se priča po gradu da je fantastično furiozna komedija sa 4 glumačke bravure. Ali ovako, ja sam stvarno čuo baš te reči za predstavu Priča se po gradu koja se igra 1. februara u Akademiji 28, tako da vidimo se onda tamo. Da, naravno, dođite, mi se radujemo. Odlično, i mi se radujemo, a radovat će se još neko ko će osvojiti 2 karte ovoga jutra. Facebook stranica Filip Ugrenović na Radio 3 čeka na odgovore i čeka na nekog srećnika ko će ove 4 sjajne dame da pogleda i u live-u 1.2.